Zapamtite, kada učitelj Splinter kaže da ne napuštate jazbinu, nemojte da napuštate jazbinu. Isto tako, nemojte. I još jednom ću da ponovim, nemojte da pratite učitelja Splintera kroz međudimenzionalna vrata do Nexusa koji se nalazi između mnoštva svetova. Ali, ako ste iz nekog glupog razloga uradili sve to, šta god da uradite, nemojte slučajno da se uključujete u turnir Nexus borbi, takmičenje najrazličitijih, najveštijih i najubistvenijih ratnika. I konačno, ako se i to desi, nemojte slučajno da provedete i malo vremena u paviljonu bivših šampiona, sami. Verujte mi na reč, jer to vas može koštati života. Ratnici, vi koji se borite za titulu šampiona Nexus borbe, pripremite se! Ej, momci, to je Traximus, onaj gladijator sa planete Triceraton. Zamislite, Traximus je ovde. Ovo mesto postaje sve luđe i luđe. Gde je Leonardo? Turnir će uskoro da počne. Ne brini se, Splinter Sensei. Siguran sam da će Leonardo da dođe svakog momenta. Izvinjam se, učitelju Yoshi. Dobro. Gde su svi otišli? Bori se časno, ubico. Jesi li dobro, ratniče? Hvala ti što si mi spasao oklop. Nema na čemu, druže. Ja sam Leonardo i tvoj sam dužnik. Ja sam Miyamoto Usagi, Ronin i takmičar na turniru Nexus borbi. Prolazio sam ovuda kada sam video da su te napale one beščasne ubice. Moja sreća. Sreća nema baš nešto mnogo veze sa tim. U pitanju je veština i kontrola tvoje energije. Tvoj um i tvoje oružje moraju da budu jedno ili ćeš sigurno da nastradaš. Da, znam. Moj sensei mi stalno govori istu stvar. Imaš li još neki savjet? Da, eskiviranje. Su ovi tipovi? Otišli su. Nestali. Još jednom ti se zahvaljujem na pomoći, samuraju. Nemoj da mi se zahvaljuješ, ratniče. Sudbina može da nas dovede do toga da se borimo jedan protiv drugog. Moram da ti priznam, Usagi-san, da s obzirom kako se boriš, radije ne bih da budem tvoj protivnik, ako je moguće. To osjećanje je obostrano. Učitelju, Leonardo,
tvoji mačevi su popravljeni. Verujem da će sada biti sve u redu. Hvala. Vas dvojica morate da požurite. Sljedeća faza turnira Nexus borbi samo što nije počela. Srećno, Leonardo-san. Tebi također, Usagi-san. A, Genosuke, iznenađen sam što te vidim ovde. Zašto? Zato što mislim da nisi došao na takmičenje iz časnih razloga. Časnih? Ne, nisam došao iz časnih razloga. Došao sam zbog love. Neka ovo ostane između nas dvojice. Uložio sam veliku sumu novca kladeći se na svoju pobedu. Mogu da te uključim u to ako hoćeš. Ovo je dobra ponuda. Ne, hvala ti. Ali srećno. Ili bi trebalo da kažem uspešno sa tvojom opkladom. Nikad se nećeš promeniti, Genkan. A zašto bi? Savršenstvo se ne menja. Hej, Leo, mislio sam da nećeš ni da se pojaviš. Zašto si te toliko zadržao? Upao sam u nevolju u paviljonu bivših šampiona. Napali su me. Napali? Jesi li dobro? A preživeću. To je užasno. Odmah ću da ispitam tu stvar. Kucnuo je čas. Budite hrabri, sinovi moji. I što je još važnije, budite oprezni. Neka takmičenje počne! Izgleda da smo samo ti i ja. Radnici, prva runda. Počnite!
svaku noć, prstena prijuzija. Ej, maljavi, šta kažeš da proglasimo izjednačenje i onda ću da preskočim drugu polovinu šišanja? Gde ti je smisao za humor? Oklopa mu. Šta? Šta se dogodilo? Poražen si u velikom turniru. Ne mogu da verujem. Ja sam prva kornjača koja je eliminisana. Momci će me odrati od zezanja zbog ovoga. Pozdravljam dosadašnje pobednike. Pripremite se! Sljedeća runda! Druga runda! Izneverili ste me. Leonardo je još uvijek živ. Oprostite nam, gospodaru. Nećemo ponovo da vas izneverimo. Dobro, jer sljedeći put će cena vašeg neuspeha da bude vaš život. Zadatak koji vas čeka je veoma ozbiljan. Ne sme ponovo da se dogodi greška, a sada nestanite. Možda je Leonardovo uništenje preuranjeno, moj gospodaru. Zar ne bi prvo trebalo da osiguraš svoj presto? Kako se usuđuješ? Nemoj da zaboraviš koje je tvoje mesto, savjetniče. Da, moj gospodaru. Znaš da samo pokušavam da ti služim i kao tvoj savjetnik moram da ti savjetujem strpljenje. Još strpljenja? Dosta sam propatio zbog tog strpljenja. Klanjao sam se pred njima. Molio sam ih za oproštaj kao što je to želeo moj otac. Ali sada je dosta. Došlo je moje vreme. Preuzet ću presto od moga oca i postaću vrhovni Damio Nexus borbe. I naterat ću kornjača i njihovog učitelja Pacova da plate to što su me uvredili. I to svojim životima. Neka počne druga runda. Splinter, hoćeš li sada da me razbiješ? Čuješ li gomilu, sine moj? Čujem li? Stvarno je cool da se ovako borimo napolju pred svima i svi nas obožavaju. Da, ove godine je ovo vaše takmičenje, a ne moje. Kada se moji sinovi časno bore, oni poštuju svog učitelja. Boliš da sada završi udarac da bi završio borbu? Učitelju Splinter? Ja... Hvala, sensei. O, Splinter-san. Vidim da se majstor ninjice izgubio od očinskog osjećanja u tebi. Da, pretpostavljam da je tako. Jednostavno, ako moji sinovi mogu da pobede, ne želim da im stojim na putu.
nekako mi je žao što ću ja morati da te izbacim sa turnira, Traksimus. Mislim da se varaš, Rafael. Meni je žao što ću ja morati tebe da izbacim sa turnira. Ostani dole, mali, ili bi mogao da nastradaš. Hvala na savetu, Trax, ali bolje bi ti bilo da se brineš o sebi. Baš kao što si rekao, Usagi-san, moramo da se borimo jedan protiv drugog. Sudbina često ima izopačan smisao za humor. Dođi! Hajde da se borimo kao prijatelji i neka najbolji mačevalac pobedi! Trebalo bi da budeš ponosan što si podigao tako dobre ratnike i sinove. Da, ponosan sam. Ipak ponekad mogu da budu i suviše svoje glavi. Kada bi očevi mogli da nateraju svoje sinove da ih razumeju, mi samo pokušavamo da ih zaštitimo od njihovog neiskustva. Tačno znam na šta misliš, stari prijatelju. Ali reci mi, nešto mi je poznat ovaj samuraj sa kojim se Leonardo suočava. I trebalo bi da ti bude jako poznat. To je onaj isti mladi samuraj koji je bio na obuci i koji ti je pomogao kada te je Drako napao pre nekoliko godina. Već je Ronin, iako je jako mlad, i njegovo rukovanje mačem prevazilazi njegove godine. Izvini, moram ovo pažljivo da pratim. Hoćeš li da mi se priključiš kasnije kad se završi ova runda? Biće mi čast, Amio. Morat ćeš da budeš mnogo brži, dečko. Bio si jako odrednik, Rafael. Ovo je bila borba koju neću uskoro da zaboravim. Da, obećavam ti da nećeš. Gospodaru, iskreno vam savjetujem da ne uradite ovaj ishitren potez. Tvoj savjet je saslušan i odbijen je. A sada tišina, naređujem ti. Da, moj Daimio. Znači, došlo je vreme da Leonardo plati za svoj bezobrazluk. Usagi, Leonardo, ne.